Konnichiwa, dobrodošli na novi video, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu, kao što vidite po naslovu, četvrta epizoda Vlogmasa. A za četvrtu epizodu Vlogmasa sam odlučila da čitam hejt komentare. Peti, šesti, možda sedmi, možda osmi dan, nema pojma koji dao čitanje hejt komentara na mom YouTube kanalu. Sve u svemu, imate playlistu dole sa svim delovima čitanja hejt komentara. Iskreno ne znam koji deo je bolji. Uglavnom, pre nego što krenemo, da ne odugovlačim više sa ovim mojim uvodićem, obavezno da vam kažem da lupite subscribe, jer sam videla dosta vas gleda moje vide, a nije subscribe-ovano na moj YouTube kanal. Obavezno me zapratite na društvenim mrežama, link je dole u opisu. A mi možemo da krenemo sa ovim videom. I prvi hejt komentar za danas jeste fuj. Da, slažem se, dragi moji korisniče, ti si jako fuj. Ajmo dalje. Sljedeći komentar, nije ni čudo što se TikTok zove psiho. Pa, da, brat. Prvo, ovo nije TikTok, ovo je YouTube short, tako da, molim te. Prvo vidi gde si, pa onda piši komentar, ovo nije TikTok. A dobro, ja sam se na TikToku svuda zvala psiho Miller, ali ovaj baj je očito zamislio da na TikToku, tako da, dobro, nema jesi. Idemo na sljedeći komentar. Koji cringe? Cringe. Koji cringe? Nauči da pišeš cringe. Ne piše se cringe, nego cringe. Cringe. Balerka 13 kaže na drogama. Buraz, a kako vi znate da ja svaki dan po 3 kante euro krema, jel vi mene špionirate? Da, svi pišu da se drogiraš, drogiraš se, evo, odgovorila sam po 3 kante euro krema svaki dan. Tako da, eto, futbalerka, pogodila si. WTF, ne, ne, šalim se, naravno, idemo sljedeće. Zgadi mi sopstvenu slavu, napisala je, Sandra Milenković i fazon zgadi mi sopstvenu slavu, ti imaš profilu kao devojku sa sens, kao devojku djavola, devojku sa djavoljim rogovima. Okej, napisala mi ispod onog videa gde sam išla kod rodbine na slavu, okej, dobro. Pa dobro, šta? Pa dobro. Dobro, whatever, ne zanimaš me, ajde ti. You're stupid. Opet od Sandrice šminka fuj. Pa ajde, ja uđem, evo baš uđem na tvoj profil, ništa, nema ništa, nijedan video. Ajde bre, baš da te vidim, tu se kriješ iza profilne devojke sa djavoljim rogovima, meni piše šminka fuj. Ajde, ali bi ti mogla bolje? Pa ne bi mogla! Vesna kaže loseru. Loser ti čale, aj čao. Idemo sljedeće. Pojao me cringe. Brate, ako te pojao cringe, kako možeš da napišeš ovaj komentar? Ali te pojao sa sve telefonom. Znači, kako cringe izgleda? Pošto si ga ti videla sigurno kad te pojao. Ili te iza leđa. WTF, glupa fora. Brate, odnosno brate, nauči da se šminkaš i da gadaš u jednom pravcu. Prvo, moja mama zna lepo da me šminka, kao što vidiš, prelepa sam. Drugo, ne radim ništa što mi drugi kaže, tako da pšk, aj čao. Idemo sljedeće, mogu ja kući, neću ovo da gledam. Ne možeš kući, brate, ako sam te ja zavezala za radijator i naterala da gledaš moje klipove, ima to da radi. Znači, nemoj tu da ti dođem sad dole u podrum. Znači, bolje bi ti bilo, gledaj moje klipove, inače će bude svašta. Šalim se, ljudi, naravno. Išao sam od profila, ako ti smetam, šta me briga, boli me uvoj za tebe. Iskreno, nebitna si. Ovaj komentar me tako pogodio. Kako da ne. Melisa. Melisa kaže, ti si ćorava. Melisa. Wow.
upravo si rekla nešto što niko nije znao. Oh my god! Wow! Kako smo ponosni na tebe, ti si otkrila Ameriku. Ovo da sad niko nije znao. MTF, ne gubi se likušo, ajde bre. Kao da ja ne znam da sam čorala, aj čao bre, marš sa mog profila. Idemo dalje. Kidaro, ne seri. Pa, srce moje, ja Kidara ne mogu da budem sa 19 godina. Drugo, da ne seram. Pa, odluči se, ali hoćeš da jedeš ili nećeš da jedeš. I am the one, the way your son don't need. Dečka, da imaš, Bože me sačuvaj, i ovi smiley što umiru od smeha. Wow, kako je to neobično, ja sam imala dečka. Ja sam do sada imala 4 propale veze. Ajme, nisam znala da zrikave osobe ne smiju da imaju dečka. Ajde bre, maš samog profila bre. Ima sljedeće, znači šta je bre ovo? Mama, molim te dođi, pomozi mi, čitaj tačno kako je napisano, šta je ovo? Šta je pisac to da kaže? Dođi jer ja ovo ne mogu da pročitam, jedva. Što su najružnije, nizam to, pa to su najružnija i nizam to rekao da smaraš i smrdiš, her to. Jason, Jason, ja imam 29, to jasno. Pa dobro, Jason je, ko zna. Kako se zove? Pa to su... Gore piše. Jason se zove Zoran. Zoran. Čekaj, mi prezime. Dobro, ne moraš pe. Nebitno. Sve sam Zorana, ako imaš 29 godina, brate, vrati se u školu, šta je ovo? Šta je ovo, nisam mogla da pročitam ja sama, znači da se krstim i rukama i nogama, šta je bre ovo? Ljudi moji... Previše cucu popio. Šta je bre ovo, ljudi moji, ko je ovo, đavo? 29 godina, teško meni. Ti se blamiraš, reci mi nešto što ne znam, brate. Vi hejteri ste stvarno nekreativni, zadnji. Na TikToku su više kreativni ljudi, ovdje na YouTubeu dani sam rekla, pošto nemam TikTok, više ne čitam komentare sa TikToka, već sa YouTubea, ali stvarno, vi hejteri na YouTubeu ste nekreativni, gdje smislite nešto? Ti se blamiraš, ljudi moji, pa ja to već znam, smislite nešto da mogu da vam dan dobar comeback da ispadne najveći car. Znači svega, zaista niste kreativni. Napravi se lepa sa tim filterom, jer nisi, i skini filter. A izvini, molim te, evo tebe osobo, nemaš profil, zove se user. Pa brate, kažeš nekom da nije lepa, da vidim tebe bre, nemaš hrabrosti da se pokažeš bre, sigurno nisi lepši od mene bre. A bre, čao bre, marš kući. Evo opet ista osoba kaže ružna, brate. Pa logično da ružna osoba kaže drugima se ružna, prelepa sam, tako da pa šok, aj čao. Opet komentar od iste osobe, šta ti je sa zubima, bolje da ideš da ih popraviš nego što se snimaš. Kao prvo, to su plombe debilu, kao drugo neću da radim šta mi drugi kaže, tako da... WTF, znači zašto sam pravim gaser, kaj ćao, znači koji cringe, koji cringe. O ko ja? Nemoj se praviti važna. Srce moja, se ne pravim važna, ja sam važna. Pazite sad ovo, gubiš se, više nikad nemoj ništa, nemoj da snimaš, to ti je upozorenje. Ko se slaže sa mnom, neka stisne like. Upozorenje, oh my god, evo, tresu mi se gaće od straha, znači koliko sam se uplašila, upozorenje, više da ne snimam.
cringe. Gubiš se ti, bre. Ja ne mogu da se izgubim u sastavnoj kući. Da je stvarno cringe-ara. Sad neko kaže, droge deluju. Aha, Eurokrem baš deluje. Eurokrem baš deluje, tako da, eto. Eto, potvrđeno. Idemo sledeće. Kraljica ćevapa i burgera i voli krempite. Kraljica ćevapa i burgera, a i voli krempite. Kao prvo fuj krempite, kao ovo drugo da, kraljica ćevapa i burgera, pljeskavica i tih stvari, da, jesam obožan to. A krempite, znači, fućina, ajmo dalje. Osjeća vapi, a ne prsti. Pa, srce moje, ja sam tad nosila prstenje, tako da, da, inače, ne, moj prsti nisu ćevapi, pogledajte kako su lepi, sve sa ovim mojim noktićima, znači, tačno za neko mi skopate oko. Da, idemo sljedeće. Moja sestra je rekla da si ti najružnija. Kako me boli uvo za tvoju sestru, nek dođe ona da se pokaže, bre, ako sme. Ne sme, naravno. Ne sme, pa zna da ću ja pobediti jer sam ja najlepša bre na svetu. A ona, a ona, aj da vidim nju, da vidim nju. Ajmo dalje. Glupača, prekin da snimaš za YouTube. Neću, aj ću. Mrtvo radna i kao, neću, aj ćao. Mama, evo ga opet Zoranče, dođi molim te. Šta sam ja ovdje, vodilac za pijandure. Vidiš kakva he vama, he to lepo moje kuce, he lepše of nje, ko vi vijena. WWE na engleskom slaze like. Ko se slaze like? Like. Lale like. Ali, brate, ne znam, vidim da on dosta ostavlja komentara kod mene, koliko on često pijan, nemam pojma. Pitanje kad nije. Kad nisi pijan, brato, jer koristiš još nešto drugo pored alkohola, brato, jer ovo nije normalno. Budalo, budala mi kaže. Kako umišljena, opet od drage Sandre Milenković. Sandra Milenković, pa... Moram da budem takva jer bi me u suprotnom debilčine kao ti gazile i povrđivale bi me komentari od debila koji ništa ne rade u životu, samo hejtu i druge, tako da, da. Šta se dereš? Eto, zato što mi se može! Aj ti bre, ne seri kako su ti roditelji bogati. Jao, ljudi moji, da li ćete već jednom da shvatite da je to video bukvalno sprdnja? Nisu mi roditelji bogati, znači nisam ni bogata, ni siromašna, tu u sredini sam, tako da nisam bogata. A taj video je samo sprdnja i moram definitivno da snimim poseban video na tu temu jer stvarno više popeli ste mi se dovde, dovde, na teme, na glavi mi skakućete, znači strašno, ne mogu više, debili koji ne razumiju šalu. Da imamo sljedeće. Jao, da, ovo je opet Sandra, ali na videu čitanje hate komentara, to mislim da je zadnji video čitanje hate komentara. Ako nekada ubaciš... Ako nekada ubaciš moj komentar, nadrlja si. Jao, mala kidara mi preti. Preti mi kidarica. Jao, nadrljala sam, šta? Će da prizoveš tu tvoju sa đavoli rogovi na profilu da me tuče, šta? Ja ću nju da pretučem, ajde, ajde, nek dođe jedan na jedan, dođi ti jedan na jedan sa mnom, ajde bre, mrš. Sljedeće,
I zadnje, u jedno smeš se kao veštica. Srce nije kao veštica, već ja sam veštica. I to je bilo to od ovog videa. Ja sam se jako zabavila dok sam ovo snimala. Ja se nadam da se ovaj videić svidao. Ako jeste obavezno, lajkujte, komentarišite, šerujte. Prijavite se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Trrr, sayonara! Šta je ovo bilo? Trrr, nemam pojmo. Okej, ajde, klasično ono. Sayonara!